Što ja nisam lupao u šerpe? Ja sam u 8 aplaudirao lekarima. U 8:05 neću da lupam Sergeju Trifunoviću, koji kaže da je samo to politika sa mudima. On o tome priča. Kao kad je na njenom rođendanu u Stupici u 3 ujutro počeo tako da se ponaša, pa naišao na neke koji imaju muda. Pa su ga prebili, a onda on zvao svoga druga Legiju. Pa je došao njegov drug Legija, pa se ponašao kao Legija, a onda je neko zvao interventnu. Pa je došla interventna, a onda je on pucao... Nije na mom rođendanu, jednom za svagda da se to raščisti. Rođendan je bio završen u 4 ujutru. Izvini, molim te. Znači, u 4 ujutru. Moj rođendan je bio... Ceco, nisi tema, uopšte tema je ovo. Nije rođendan, znači bio rođendan... Zašto si rekao onda na njenom rođendanu? Pa je bio na rođendan. Mešaš me u neku glupu. Čovjek je došao nepozvan na moj rođendan. Završen je rođendan, svi su otišli kućama. Šta je radio? Sergej Trifunović nema nikakve veze sa mnom. Pa nisam ni rekao da nije tema, nisi... Da se zna, ne znam ja zbog tih špekulacija, uvek mene umešati u nešto. Ma nije tema ni rođendan, nego kako to izgleda. A onda nije dobro, saslušajte kraj priče, možda ljude interesuje. Možda treba da znaju. Možda i vi treba da znate. A onda je pozvao svog druga Legiju, koji je došao i ponašao se kao Legija, zbog toga je zvao. Pa je onda neko pozvao interventnu, pošto su ti završili u komadima. Pa je onda došlo interventno, među vremenu se još popilo, nazdravilo. Pa se onda pucalo interventno i ispod nogu da igraju kolo. Pa je onda u 5 ujutro, pošto niko ne sme da se javi na telefon, do mene stigao poziv da mi pitaju šta da rade. Rekao, radite ono što se radi sa svakim drugim. Pa je onda Zoran Mijatović, zamjenik... Izvinja, što ste me zvali? Ti bio ministar policije? Objasnit ću ti posle. Pa ajde, objasni mi odmah. Objasnit ću ti posle. Vidim da se u sve razume, sve zna. I u tvoju otmicu. Pa je onda došao Zoran Mijatović i odveo ga u zatvor u 29. novembar. A onda su iz Koštuničinog kabineta pozvali Kulu, pa rekli SO da smo ga uhapsili da bi ga vodili u Hag. Pa je onda jedinica se naoružala i spremila da krene za Beograd. Za sve je kriv Sergej, u stvari. Ne, nije kriv Sergej. Nego vam govorim šta su posljedice ovakvog ponašanja. A šta mislite? Znate kako se to završilo? Tako što sam mu ja dao radnu knjižicu MUP-a u utorak. Otpušten je iz policije. Pa je onda smatrao da je to nezahvalnost. Pa je dodatno podivljao. Pa je još više otimao i ubijao. Pa se onda to završi 12. martom. Dobro. Nije dobro, ali... Onda posljedice toga, o tome razmišljajte. Neće Sergej nikad nikog prebiti ko što nije. I nema baš koga da pozove. Ali možda neko hoće.